vidi, ovo nije dobro, nemoj da se uplašeš, ovo nije ništa komplikovano, ovo nije ništa loše, ali samo da znaš, moraš da se operišeš. I čao ljudi, čao, kako ste? Nadam se da ste dobro. U videu za danas, kao možete da čitate ovdje dole, imamo jedan story time. Jučer sam pitala preko Instagrama da li želite, da li volite ove story times videos i ste rekli da volite. I onda sam vidjela da imam priliku da vam pričam nešto da bukvalno niko ne zna. Ova priča da sad ću da vam kažem sad, samo znaju pa ove ljudi da su blizu mene kao mama, tata, Uroš. Nije nešto privatno, ništa, samo da ne znam, nikad sam mislila da pričam u tome ovako, ali pa što ne, mislim da je zanimljivo i taman da znate pa nešto od mene da bukvalno ljudi ne znaju. Ako hoćete da znate šta se desilo, zašto ovaj title ovdje dole, ostanite da gledate video. Ok ljudi, da vam pričam ovu priču, moramo da putujemo do 2010. ili 2011. I ja sam bila na sreću u školu, srećna, bla bla bla. Svaki dan kad stižem kući, baš sam se osjetila, svaki dan me boli članak, ali mnogo. Ništa, ja sam mislila pa to je nešto da sam uradila možda u školu, nešto sam trčila nešto. I ništa, svaki dan ista pričam, boli. Posle 2 mjeseci, tako nešto, vidim da imam bukvalno nešto crno, ogromno, ovako, unutra kao, kašila sam se. I pokažem mamu kao mama, vidi ovo nije normalno. I mama odmah kaže, ajde idemo u bolnicu. Ona je znala da imala sam problem, da me bolilo, ali nismo mislili da će da bude ništa ozbiljno. I onda pa smo čekali. Kad je vidjela to, onda odmah smo zvali da zakazujemo za bolnicu, za traumatologijom, mislim da je taj doktor. I ništa, posle par dana smo bili u bolnicu i eto su mi radili kao slika da vidim pa šta se dešava. I ništa, idemo da sednemo kod doktor kad imamo rezultat i odmah doktor kaže Vidi, ovo nije dobro, nemoj da se uplašeš, ovo nije ništa komplikovano, ovo nije ništa loše, ali samo da znaš, moraš da se operišeš, zato što ovo nije ništa loše, ali možda ako ne skineš ovaj kao tumor, onda ovo može da bude veliko i onda kad porasteš, ovo će da bude problem. Sad ne, ali može da bude. Ja, da sam imala bukvalno, koliko sam imala, 14 godina, ja samo plačem, zato što nikad sam imala operaciju, to je bila moja prva. I ja sam plakala kao, ću da umrem. I mnogo sam se uplašila i doktor je bio malo bezobrazan, zato što vidite šta mi je rekao. Ja ovako plačem kao mama neću. I doktor ovako kao, on se trudi da ja ne plačem više, on mi kaže Vidi Jennifer, vi možete da gledate moje website, tu možete da vidite svaku operaciju da ja sam uradio, kao ja sam super doktor. Ne brinite vi ništa, ali nemojte puno da se upustite, zato što znate ljudi ide u stomatolog da radi nešto na zube i umre. Ja ovako gledam kao, jel ti mene zezaš? Ja ovdje plačem od straha i doktor to mi je rekao. I nešto ja ovako pa se opustim, posle toga pa idemo i moja mama i tata pričaju kao ajde Jenny opusti se, neće ništa da bude, nije neka komplikacija i eto. Prolaze, ne znam, 15 dana i je taj dan da moram da idem u operaciju. Imala sam generalna anestezija, to da spavaš, da nisam osjetila ništa. I sve je bilo super, sve je prošlo fantastično. I ja sam bila mnogo srećna zato što evo sam imala operaciju i nisam osjetila ništa. Ja sam imala mnogo strah u tome, ali vidjela sam da na kraju nije ništa. Prolazi neke vreme, da kažemo godinu dana. I čoveče, opet isti problem kao na početku. Svaki dan imam bol, voli me, ne mogu dobro da hodam, sve isto kao na početku. I opet vidimo da imam na noge u isto mesto
u isto mesto, opet to crno ovako veliko. Ja sam bila šokirana, kao nemoguće ovo opet da se desi. Zašto ovo se dešava? Kao, bili smo i opet na bolnicu i bio je neki drugi doktor. I mi smo pričali, vidi, ja sam imala operaciju pre godinu dana, sve je bilo super, zašto sad? Doktor kaže da to je normalno, da kad skinemo neki tumor, može da se desi da i opet izlazi na isto mesto. To je potpuno normalno. I ništa me kaže, Jennifer, moramo opet u operaciju. I ja taj vreme moram da kažem da sam bila opuštena. Malo sam bila nervozna, ali možda zato što sam imala pre godinu dana operaciju, znala sam onako šta može da se desi. Ja sam znala da nije mi volilo ništa, da nisam osetila ništa, da je bilo totalno dobro, ništa da se uplašem. I onda sam bila u fazonu, pa ajde, ako moram da se operišem opet, operi se čuse, ili kako god da se kaže. I eto, posle 20 dana, tako nešto, idemo u bolnicu da se operišem. Idem u kirofano, sve je dobro, sećam se kako je bilo taj anestesista, on me priča nešto kao, ajde Jenny, reci mi koje su tvoje omiljene, ne znam, pesme. I onda ja pričam i eto, spavam kao moja omiljena pesma i spavam sam. Prošlo je vreme, operacija je bila dobra, da kažemo, kao sve je bilo dobro. U taj moment kad smo završili, moja mama je bila sa doktorom, oni pričaju i doktor je rekao sve je dobro, uspeli smo sjajno. Ja sam 2 dana na bolnicu i posle 2 dana vratim se kući. Eto, vratim se kući za moje, ne znam kako to se kaže, ali to da imamo u ruku kad ne možemo da hodamo, to. Prvi 2 dana sam bila za ove stolice da ima, prve 2 dana sam bila za ovo, da ne znam kako se kaže, ta stolica sa to. I posle sam bila za ovo da hodaš, ne znam to kako se kaže, ali sigurno znate. I ništa, prolazi vreme i ja sam kod kuće, ne znam, 2 nedelje da čekam da se zatvara, pa to, ne znam kako to se kaže. Ovo je mnogo smešno, zato što ja se trudim da vam pričam nešto na srpskom i fali me pola vokabulara. I onda ja kažem ovako kao, vi znate šta ja hoću da kažem, ali možda ne znate. A sad znam da znate šta hoću da kažem. Ok, nije ni bitno. 2 nedelje kod kuće, čekam da bude sve dobro. I ništa. Posle 2 nedelje idem u bolnicu. I to je bilo vreme da oni me skide, pa to da se ovako, znate, ok. Stignem tamo i doktor mi kaže, ajde, sad ćemo to da skidamo. Ja vidim, ležim, ali vidim šta on radi. I on me drži nogu ovako, ajde da mislimo da ova je noga, ok. I on me drži ovako, sa jedan ruku i sa drugu skine to, ok. Ja nisam mogla da osetim da on me dira ovako. I ja sam bila u šoku zato što prošle su 2 nedelje od operaciju i bukvalno nema anestezija više. I ništa, skine me to i ja sam bila kao možda zbog ove stitches, nemam pojma. I ništa, on me kaže, aj da probaš da hodaš. I ja kao, pa ajde. I kad ustanem i stavim noga na podu, ne osjećam nogu. Nema noga, to je to, kao tu je, ali kao da nije, zato što nisam mogla da osjetim nešto. I onda taj moment ja počinjem da plačem, kao šta se dešava, ljudi, ne osjećam nogu, šta ste radili? I onda u taj moment, posle 2 nedelje, ovaj doktor je rekao, jao, zaboravili smo taj dan operaciju da kažemo da povredili smo ti nerv. Ja kao, molim? I moj tata kao, molim? I oni kažu, no, ali ovo može da ide u fisioterapija i može to da se fiksira. I šta, ja sam bila u šok i on priča i ja samo slušam. I ja kao, ok, Jenny, fokus, ovo je mnogo vidno, nešto je bilo loše. I onda ja pitam kao, i šta to znači? I on me kaže, da ne možeš da osjetiš pola noga. I ja, what?
i on i opet me kaže da to može da se fiksira. Ovako, samo čujem u repeat kao ne možeš da osjetiš noge, ne možeš da osjetiš noge. Ja sam htjela da ga ubijem u taj moment, ali šta da radiš u taj moment? Onda moj tata je bukvalno poludio. Hteo je da, kako se kaže, da ide u sudija i to. Pričali smo sa advokat, ali su rekli da loše ćemo da izgubimo pare, da će bolnica da nam daju. I na kraju oni su nam dali ovo kao fizioterapija i rehabilitacija besplatno. Naravno, to je bilo najmanje da može da radi poslije to da su uradili. I eto, da vam kažem, da ovako vam kažem, ajde zamislimo da ovo je moja noga, ok? Ovaj deo ovdje ne mogu ništa da osjetim, ali bukvalno ništa. Može auto da me... Neću ništa da osjetim, bukvalno. Ali ovaj deo malo gore, ovako ne osjetim, ajde da kažem ovako ne osjetim, ali ovaj deo ovo gore imam hipernestezija. Šta to znači? Pa to znači da ako ti me diraš ovako, kao ovako, ja osjetim kao da kamion me ubije. Užasno, na primjer kad nosim neke štikle, ne mogu, kad nosim dugačke čarape, smeta mi, malo komplikovano, ali eto. Bila sam 3 nedelje na rehabilitaciju da opet, ajde da kažemo, naučim kako da hodam ovako kad ne možeš da osjetiš nogu. I na kraju pa eto, sve je bilo da kažemo dobro, naučila sam da hodam i sad pa eto poslije, uskoro će da bude 10 godine, da sljedeće godine će da bude 10 godina od ta operacija. I moram da kažem da naučila sam da živim tako i ako moram da vidim pa pozitivne sides, kad idem žurka i nosim štikle, nikad nosim štikle, ali ponekad ajde nosim, kad znam da neću da budem bukvalno 3 sata, nego ovako pola sata, sat i nešto, da nosim stikle. Samo mi je umorna jedna noga, druga ne, zato što ne osjetim. To je neki plus sa ova situacija. Što je bilo bez veze, da kažemo, je da ta operacija je bila bukvalno 2 nedelje pre moja matura. I naravno nisam mogla da nosim štikle. Što bi je bilo mnogo šao, zato što sve moje drugarice su nosili štikle i ja ne, ja sam bila na ravno. Što se tiče sad trenutno, pa kao sam rekla, sve je dobro. Nikad više sam imala opet taj problem. Eto, ova je kao mala, neću da kažem ni tajna, ali bukvalno je nešto da kada upoznam neko ne kažem čao, moje ime Jenny, ne osjetim nogu, pa ne. Onda ovo samo znaju pa ove ljudi da su blizu mene. I sad pa znate i vi. I ništa ljudi, to je sve da sam htjela da kažem na ovaj video. Nadam se da vam je zanimljiva ova priča. Ako ste imali neka iskustva ovako čudna sa bolnice, sa nešto ovako, možete da mi napisate ovdje dole na komentarima, ja ću da vam čitam. Nadam se da svi ste zdravi i da nikad ste imali neki problem, ste imali nešto ovako čudno ovako, pa možete da me napisate u komentarima. Kao i uvek možete da me zapratite na Instagram i na TikTok, da je isti Jenny Martin ovako. I da se subscribe-ujte na moj YouTube kanalu zato što je besplatno i ja bi bila mnogo srećna. Ništa ljudi, hvala što ste gledali i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!